sad gledam Čačić. Ne znam. Ja ne znam ko je taj, nemam pojma. Umro je, a ovo na banderi jutro sam prošao, sam brako pročitao, ali juna iz Podlopača je. Podlopača. Ha, ima još žalošćine, vrat zna koliko. Ima ili vrat zna koliko žalošćine na sve informacije. Pa ne reciše ništa u nikakvim stvarima. Kada li ideš za Zagreb, sutra? Sutra večer. Sutra večer, ideš ti s kolima. Idem. Ha, idem. S kolima svojim. I onda tamo čekam doktor, je li? U četvrtak ujutro moram kod doktora koji će me operirat. Tamo? O, ne daj se smrti da umreš pod operacijom. Ma neću, valjda mi. Ne daj se smrti, ne daj se smrti. Čuraj drugi sin. Je, je. Ha? Je, je. Jest. Ha, pozdravim ja onoga, ona isti ti, vičer. Juče ide, fino se obuka crno, dalje mi davno ovo vatrogasno. Prođem ja ono na one kante i ono svašta gurnem. Ne veli malom ništa, ide svoj posao raditi. Imate li drva na kući, lože li oni vatru? Lože. A, kupi... sa sunce dok ne jebe sudbinu. Kupili smo juče motorku. A? Kupili smo motorku juče. Motorku? A, dobro to. 7000 kuna. 7000 kuna. 7. Svi kako skupa, Bog te jeba. 4 tvoje mirovine, 5. A 3 koze si uzeo i jarca, to dolje sa ovcama, ili? 2 koze i jarca. 2? Mm. Su bijele? Jedna je bijela, jedna smeđa. Eto vidi, i jarac. To je dobro dolje među ovcama. Onaj progom dolje, sam ti rekla, kaj zva onoga pomaći mi do odu. Sjedom kaže da njapa kupio kuću u Apatinu. To je ono progon gdje ti držiš selo Bekljar. I ovaj mater je s njime, čača mu je umro, Dodo da je deda k njemu, dođe k njemu. Dođe jedan drugome. A Dodo diga mater i spomenik, bila iz Bekljara bika potkada, to je bilo majčija. Pričala sam ti. Kaza je bubrek. Nema je. Nema je Ilija. Zaspala je. Jedan put. Ovo sad kad je vijorilo, svašta radilo, pa gdje sad pereš se, gdje ulaziš, ko te prima, to meni organizirana odbina, jebe mi je judbinu više. Ode Milko.